ukida se dosta toga. Da tako kažem, u centru događaja je izabrani lekar. Pacijent dolazi kod izabranog lekara. Ukinuće se uputi, ne znam, zdravstvene knjižice će biti elektronski i tako dalje. Dajte nam put, praktičan put, da običan slušalac, gledalac razume šta treba da uradi. Dolazi kod svog izabranog lekara i šta se događa? Odgovorit ću vam na to pitanje. Pacijent kao i do sada dolazi kod svog izabranog lekara još uvek, zato što sistem nije kompletno zaživao, inače u budućnosti neće morati da zakazuje svoj pregled javljajući se u ambulantu, nego će preko call centra ili u okviru internet varijanti online zakazivanja tih pregleda kod izabranog lekara, on unapred definisati termin za izabranog lekara. Za sada, u ovoj fazi, pacijent mora da ostvari kontakt sa zdravstvenom službom gde radi njegov izabrani lekar kako bi definisao svoj termin. Kada bude došao na pregled kod izabranog lekara, ukoliko postoji potreba da takav pacijent bude upućen na dodatnu dijagnostiku u laboratoriji ili na nekoj od specifičnih službi kako je radiološka dijagnostika, ultrazvučna dijagnostika i tome slično, njegov izabrani lekar će na licu mesta u tom trenutku dok traje pregled izvršiti ta potrebna zakazivanja definišući termine u laboratoriji i u drugim dijagnostičkim službama. Neće pisati upute sa kojima će on ići u bolnicu na rengen ili na ultrazvuk ili u laboratoriju na odgovarajuće pretrage. Ukoliko je potreban konsultativni pregled kod odgovarajućeg specijaliste u bolničkoj poliklinici, njegov izabrani lekar će ulaskom u sistem opšte bolnice Pirot videti šta stoji na raspolaganju ako se radi recimo o potrebnom internističkom pregledu, u skladu sa ovim što je napred rečeno vezano za hitnost takvog pregleda, on će kreirati takav uput i pacijentu zakazati kod Janka Jankovića, specijaliste interne medicine, tog i tog dana u toliko i toliko sati. Da li sam bio jasno? Potpuno. Pacijent stigne kod lekara specijaliste u opštoj bolnici Pirot, a lekar specijalista već pred sobom vidi da stiže pacijent, može da ima prateću napomenu lekara zbog čega šalje, zašto šalje i koja je njegova ideja stanja, šta njega interesuje u vezi s zdravstvenim stanjem. A lekar specijalista, koliko može sve da da svoje mišljenje tog sekunda, pravi izveštaj, štampa se izveštaj, pacijent dobije izveštaj, onog sekunda kad se izveštaj snimi, tog istog sekunda izabrani lekar vidi izveštaj kod sebe. Nadalje, ukoliko je potrebna neka konsultacija lekara u opštoj bolnici Pirot, lekar koji prima pacijenta kreira uput za kolegu i istog dana, u istom trenutku se rešavaju problemi dok se problem ne reši. Ukoliko je potrebna laboratorija, rengen ili bilo šta, takođe se kreiraju uputi, interni uputi koji se tog dana završavaju. Sve u svemu, pacijent nakon dolaska kod lekara specijalista opšte bolnice Pirot dobije zvanični izveštaj koji poseduje, a njegov lekar sve to vidi na kompjuteru. U slučaju potrebe dodatnih ispitivanja sve se rešava istog dana da bi imali definitivnu dijagnozu. U slučaju potrebe takav pacijent se prima i smešta na odeljenja opšte bolnice gde se rade dodatne ispitivanja. Ukoliko je potrebna dodatna konsultacija ili ako postoje neke uslove koje mi ne možemo da pružimo ili koje nisu na sekundarnom nivou, onda lekar specijalista opšte bolnice zakazuje pregled pacijentu u ustanovu tercijarnog nivoa, odnosno trenutno mi imamo mogućnost da to radimo u kliničkom centru u Nišu. Vremenom će sve to moći da se zakaže i bilo gde. Zašto? Jedna od ideja je upravo ako imamo gužvu na jednom mestu, da možemo pacijenta da pošaljemo na drugo mesto, da ne bi pacijent čekao, nego da bi se usluga pružila u što kraćem roku.